U subotu je bilo prvenstvo države u kombinaciji sprint koji je organizovao DIF na Košutnjaku. Naša ekipa je bila relativno kompletna jer smo imali prevoz dobijen od Centra za razvoj sporta Belgijskog minibus, tako da je ukupno učestvovalo 19 naših takmičara i postignuti su relativno dobri rezultati, mada sam očekivao i više od nekolicine naših takmičara. Osvojili smo 4 treća mesta, jedno prvo i jedno drugo mesto i ostali su postigli rezultate koji su se bodovali za ekipu. Prvo mesto sam osvojio ja u veteranskoj kategoriji, drugo mesto je osvojila Sofija Banković u kategoriji devojčica do 16 godina, a treća mesta su osvojili Mali Ristić koji napreduje iz dana u dan i mislim da će, ukoliko nastavi, da bude dobar šampion. On je osvojio treće mesto u kategoriji dečaka do 14 godina, zatim treće mesto je osvojio Vanja Mijatović u kategoriji dečaka do 18 godina. Treće mesto su osvojili Jovan Natalijan u kategoriji devojčica do 18 godina i treće mesto osvojila Tanja Ljubisavljević u kategoriji devojaka do 40 godina. Očekivao sam više od Mihajla Čabraje koji je bio diskvalifikovan zbog tog pogrešno jednoverene kontrole, a takođe očekivao sam i da je Tamara Pantić osvoji jednu od medalja, međutim ovog puta je imala isto neke greške, tako da nije nadoknadila. Za dve nedelje je pojedinačno prvenstvo Srbije u sprintu takođe na Košutnjaku koji organizuje tim iz Košutnjaka. Znači, u subotu će da bude pojedinačno prvenstvo, a u nedelju će da budu prvenstvo države u miks štafetama. Ja, nažalost, neću da budem na ovom takmičenju, neću da vodim ekipu, vodit će Milorad Stanojković. Očekujemo, ukoliko dobijemo minibus, da u subotu na prvenstvu države u sprintu bude kompletna ekipa, a u nedelju miks štafetama imat ćemo dve pionirske štafete, dve seniorske i jednu veteransku štafetu. Danas obeležava i dan orijentiringa. Pa, sutra je svetski dan orijentiringa, 24. maj je svetski dan orijentiringa. Prošle godine je učestvovalo 98 zemalja i sveta. Naša Srbija je zauzela visoko 13. mesto, a mogu da se pohvalim da, zahvaljujući takmičarima Jesenice koji su organizovali po školama prezentaciju orijentiringa, da smo mi bili najbolji grad sa najviše posetilaca. Ove godine smo malo proširili našu aktivnost, imat ćemo 4 osnovne škole, zatim imat ćemo gimnaziju i imat ćemo obdanište Tašmajdan. Naši aktivisti, naši takmičari će da budu postavljeni da rukovode ovim takmičenjem celog dana. Nije teško, pa tako da apelujem na sve one koji mogu da i posete škole, osnovne škole, da uzmu učešće, jer je mnogo bitno da što više, da što veći broj takmičara uzme učešće i da ovo 13. mesto koje smo imali prošle godine Srbije kao Srbija, da eventualno ga poboljšamo, a mi da održimo renome za kao najuspešniji grad. Biće demonstratori će da budu Milovanović Zoran za osnovnu školu Olga Milošević, zatim Vanja Mijatović za HIM, zatim Tamara Pantić za HRŠ, zatim Čabraja za školu Vuk Karadžić, Aleksa Delić za gimnaziju i mala Sofija Banković za Tašmajdan. Ja ću da idem od jedne do druge škole, da usmeravam, da pokazujem. Znači, važno je da deca što više, ukoliko nas posluži vreme, da što veći broj deca izađe.